Ćao ljudi, dobrodošli na moj najnoviji YouTube video. Ako još uvijek niste, obavezno se pretplatite na moj YouTube kanal i kliknite na zvonce kako bi dobili obaveštenja kad god izbacim novi video. Također, ako još uvijek niste, obavezno se priključite moje Roblox grupi #KingSquad. Link moje Roblox grupe je u opisu ovog videoklipa. Također, ako želiš, možda posjetiš i moju online prodavnicu kings.shop.rs. Ako želiš, možda postaneš i član mog YouTube kanala kako bi dobio specijalne beneficije koje niko drugi nema. Ako želiš da zajedno igramo Roblox, sve što je potrebno je da me zapratiš na Robloxu, zovem se Kirarinu. Ok ljudi, novi video, novi Adopt Me video, ja obožavam ove videe, tako da danas opet Controlation haterima dan, ali ovog puta sam našao bogataša. Gde ste džukele? Znači, ovaj poli, znači šta trebamo da radimo? Vreme je da vam petovi i sve ostalo ode. Gdje ova luda lujka, šta će ova ovde? Poli, čuo sam da si ti Adopt Me bogataš. Zato što je istina, nemate predstavu koje petove on ima, mislim neće ih imati. Naravno, okej, daj mi neki Neon Legendary pet. Ne! Jesam rekao, on je Adopt Me bogataš. Dragon, ma daj molim te, dobro Dragon, ja sam mislio će mi da nešto bolje, ok, kako, znači Neon Fly Ride Dragon, može, ajde, Folly, ajde, daj, brže, oh my god, wow, jao, vidiš što je pokvaren Dragon, evo ga, jaj, oh my god, wow, kako je lip, oh my god, wow, imaš Shadow Dragon. Jesam rekao da je ovaj poli bogataš džukela, jedna džukelska predstava. Ja obožavam Adopt Me predstave, znači one su najzanimljivije. Kako si lip? Hi baby. Poli, lip si. Šta radite to? Marš i smrdiš na krave. Poljubac, ti također. Šta ti hoćeš? Šokirana! Ne! Kretenu! Kozu! Uni! Kobile dve! Kravetino! Ode Poli! Okej, dosta. Brzo su prešli na akciju. Nije bilo mnogo uvoda, ali dobro, što očekivati od budala. Šta će ovaj Mik 12V ovde i odakle njemu kicune? Kako ti je u braku sa Bale? Neće da kuva, sve ja radim. Bale, klošarka. Praznila mi novčanik. Bale jeste sponzoruša. Oh my god. Javane, kad si se za nje potkupao? Pa sigurno svaki dan se ja kupam, a ti sigurno nikad, tako da ću ti bre Poli. Imat ćemo kviz znanja. Ko pogreši mora da mi kupi Royal Egg. Ovako, Lea. Kada je počeo Prvi svjetski rat? Ajde da vidimo da li Lea ima mozak da zna kada je počeo Prvi svjetski rat. Evo sad sigurno googla, vidi. Kada si se stvorio? Ne, pogrešan odgovor. Poli, pitanje za tebe je, da li postoji Milka čokolada sa ukusom krave? Da, moja govna, netačno. I ti moraš da mi kupiš Egg Royal. Hrgo! Vidite, ovaj Poli mi već kupio Royal Egg, svaka ti čast. Ko je ovde najbolji? Daj mi Royal Egg, hvala. Jovan! Tačno. Mislim, njemu ovo ne predstavlja ništa, on je bukvalno Adopt Me bogataš. Luda Lujka, pitanje za tebe. Ako imaš 2 jabuke i mama ti uzme još 2 i onda ti pojedeš još jednu i pojedeš još jednu, koliko jabuka ostaje? Vidite, ide na kalkulator bre da izračuna koliko ja imam. Da izračuna 4 minus 1 minus 1 ide da izračuna. 2! LOL!
kristali. Pošto nemaš pare, moraš da mi daš starfish. Ako si se udao, sad sam teo da kažem udao, oženio za Lanu Bale, onda znaš šta ona najviše voli da radi. Da troši pare i da tverkuje. Tačno. Nije mi ovo bilo dovoljno. Polly, kupi mi big gift. On je kupio massive gift, odlično, ajde. Kupio mi pogrešan gift, ono je big gift, a ovo je massive gift. Vidjet ćeš ti, Polly, njemu se najgore mu se sprema. Znači, vidio sam da ima Shadow Dragon, tako da želim da Polly i Mick izvedu predstavu. Ćao, Polly! Hi! Lepo izgledaš danas. Vidiš kako imam dobro dupe. Dupe ti je odlično. Udari u dupe. Boli. Boli. Želiš li na večericu? Dobro. Baš si lep. Lano Bale, muž te vara, Lano Bale. Lano Bale, muž te varate i to sa muškarcem. Nemoj da si tužna, Mico, mislim jeste da ga više nikad nećeš vidjeti, ali šta ti radim? Moj prelepi evil unicorn. Oh my god, kako je lep. Mick, želim tvog kicune. Fly kicune, odlično, fly kicune, odlično. Reishi, okej. Polly, imaš još jednu šansu. Daj mi evil unicorn ili si gotov. Nažderi se. Reishi. Imam dva, oh my god, ljudi, evo 1, 2, oh my god, dobar dan, želite li nešto popit? Prvo, moj dragi Polly, da, može Coca-Cola, Mick, da, mogli smo kod mene, pa ne sada, znaš šta? Izvolite, hvala. Baš je romantično. Izgledate kao lep par. Znaš, lepo ti odelo. Oh my god, ovi su ga dobar, jako dobar. Čekaj. Idi spavaj i nemoj da se budiš. Lano Bale, da li se treseš? Ajmo kod mene. Neka, hvala! Drama! Ti do mene! Odbijaš! Da, konju! Imam ženu! Ali ona neće znati za tebe! Ne želim da te vidim! Mi smo prijatelji, Mick, za sad! Samo da znate da mi se stvarno sviđa, Mick! Ovo nisam ništa, majke mi, kunem se. Idem na sebe. Oh my god. Polly je bukvalno priznao da mu se sviđa Mick i ja nisam ništa bukvalno rekao da urade, znači ništa nisam ja. Ovo nisam očekivao, kunem. Mick, dolazi! Koliko ti se sviđa Mick? Nemaš pojma, Holly! Mick je prelep! Šta ti se sviđa kod Micka? Njegove pare i to što je zgodan i lep. Srećno sa njim, Polly. Pazi, Lana Bale mu je žena. Ona je koza.
Nova drama između Poli i Lane Bale, kojoj ću razbit zube. Ok ljudi, stigli smo do kraja ovog videoklipa. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. I ako želite još adoptim videoklipova, obavezno lajkujte ovaj video. Današnji skriveni smajlić je zebra. Tako da ako ste ovaj video pogledali do kraja, onda obavezno u komentarima šaljite zebre kako bi znao da ste video pogledali do kraja. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!